Evo nas ponovo u našem info studiju, gošće večerašnjeg dnevnika, gospođa Biljana Pantić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Generalni je utisak da je paradoksalno sve ovo što se dešavalo sa izborima za Evropski parlament, jer je generalni takođe utisak da se ništa značajno nije ni promenilo. Kakav je vaš stav? Pa dobro, desile su se neke određene promene. Vidimo da su zeleni dobili manje glasova, da je stranka... da su stranke bliže našoj SNS stranci dobile više glasova ovaj put, ali mislim da će biti potrebno da se uradi neka dublja analiza, ali videli smo i Makrona koji je odmah raspustio parlament i raspisao izbore. U Nemačkoj je Scholz dosta loše prošao, tako da mislim da će se to dosta odraziti i na nas, ali treba da ostavimo jedno bar 48 sati da prođe, da se dobro uradi analiza svega ovoga, da vidimo ko je prošao u Evropski parlament, ko nije, koje vlade su sada već na staklenim nogama zbog svega ovoga, jer zbog ove konstelacije snaga na ovim izborima neke vlade neće moći da opstanu, kao što je slučaj očigledno u Francuskoj i sama već izjava Makrona od sinoć koji je odmah bacio na kokockicu i rekao idemo na izbore, pokazuje da i u drugim državama su vrlo klimave stolice, kažem posebno u Nemačkoj gde znate da su na vlasti bili zeleni koji nisu baš bili nešto prijateljski nastrojeni prema nama, da je ojačala opet stranka CDU-a. Tako da biće interesantno videti na koji način će se to i na nas odraziti. Mislim da će imati određene posledice, nadam se povoljne, ali da pustimo sad da se i formira taj Evropski parlament, da se izvrše analize pa da vidimo na koji način će to utiče na sve u Evropskoj uniji. Ali kao što ste rekli, nadamo se da će to imati pozitivan uticaj na generalno nas i našu zemlju. Ali hajde da se na kratko osvrnemo na Svesrpski sabor, koji je bio centralna tema svih prethodnih dana, naravno. Zbog čega toliko loših komentara sa svih strana? Čemu, kome smeta sve to što se dogodilo? Nije sa svih strana, nije sa svih strana. To vam je sa strane ovih mrzitelja iz tajkunskih medija, od strane opozicije. I ne razumem zbog čega. Ako imate Svesrpski sabor gde se priča o jedinstvu srpskog naroda, gde se propagira da mi jesmo jedan narod i da treba da budemo ujedinjeni, da se sastajemo, da naša vlada posećuje Banja Luku i da dolaze kod nas. Ja zaista ne vidim koji je razlog za tako te neke negativne kritike, ali to je od strane onih koji inače su negativni prema svemu. I dobro je rekla danas i predsednica Narodne skupštine, to su ljudi koji se bude i ležu sa mržnjom prema Aleksandru Vučiću. I taj Svesrpski sabor je zaista pokazao koliko je Aleksandar Vučić zaista vodi računa o svim Srbima u regionu i da to jeste poenta da se ujedinimo i da Srbija konačno ima kičmu i da nije savijena i da svi zajedno možemo da se sastanemo i da napravimo tako veličanstveni događaj. Zaista je u subotu bio stvarno, zaista je bio veličanstven događaj. Ja sam isto bila prisutna i mislim da je to sjajna tradicija u buduće koja će se održavati svake dve godine. Tako da te negativne strelice koje se čuju, to su samo od onih koji nas mrze, posebno od ovih koji nisu ništa rekli povodom usvajanja sramne rezolucije oko genocida u Srebrenici, ali su našli da komentarišu ovako nek lep događaj gde se priča o ujedinjenju, gde se propagira jedinstvo. Iako smo protiv jedinstva, onda zaista ne znam za šta smo, ali videli ste koliko je bilo i naroda i zaista mislim da je ovo sjajna stvar da se pokaže kako treba svi zajedno da funkcionišemo. I nemojte zaboraviti, recimo na Kipru, čim se formira nova vlada, oni odmah idu, prvo idu u Grčku, tako isto i u Grčkoj, kad se formira, odmah idu na Kipar. I niko nije spominjao nikakvu ni veliku Srbiju, što oni sada propagiraju, niti spominjao rat ni bilo šta, nego da treba da svi budemo ujedinjeni. I kome je jedinstvo Srbije loše, onda loše prođe i na izborima. Tako da zaista mislim da je ovo bio sjajni događaj i da zahvaljujući predsjedniku Aleksandru Vučiću sjajna jedna tradicija se napravila. Ali hajde samo kratko još i da podsetimo naše gledaoce. Dakle, svi su bili pozvani na ovaj sabor. Apsolutno svi. I ovo je bila idealna prilika da se pokaže doza poštovanja i dostojanstva najpre prema našoj zemlji i našim građanima. Svi su bili pozvani. Kao i što su svi poslanici Narodne skupštine bili pozvani. Mi smo svi dobili poziv da se pojavimo, sa to što nisu iz opozicije hteli da dođu, to je drugo. Tako da svi su bili pozvani da dođu. Nije bilo wild karta ko da dođe, ko da ne dođe. Ali time pokazujete odnos prema svom narodu.
time pokazujete odnos prema Republici Srpskoj. Govorimo o poštovanju teritorijalnog integriteta, pa zašto ne spominjemo Dejtonski sporazum? Znači, niko nije osporio ničiji teritorijalni integritet, za razliku od onih koji spore srpski teritorijalni integritet, odnosno teritorijalni integritet države Srbije. Nego smo govorili o jedinstvu srpskog naroda, što zaista mislim da je nešto što smo čekali tolike godine i da je to nekako kruna ovog mandata predsednika Aleksandra Vučića. Jako su lepe poruke poslate sa Sabora. Najpre poruke, kao što ste rekli, jedinstva, mira i svega onoga što i treba da bude karakteristično i za naš narod i našu zemlju. Oni su i rekli da je sve ovo napravio Aleksandar Vučić zbog izbora, ali izbori su prošli, znači nema veze sa izborima. Njima je sve što se uradi u interesu srpskog naroda ili šta god uradi Aleksandar Vučić, oni svuda vide da je to nešto upereno protiv nekoga. Evo, bilo je danas neko je tvitnuo, eto, poraz određenih poslanika za Evropski parlament i za to je kriv Aleksandar Vučić što Viola for Kramon više neće biti evropska poslanica. Eto, i to su već smo krenuli onako neku paranoju kao da je Aleksandar Vučić sprovodio izbore za Evropski parlament. Tako da, ne mogu ljudi iz te mržnje da izađu i da vide ono što je dobro i što se dobro dešava za našu zemlju i za naš narod. I svakako je bilo lepo sve što se desilo, ali sa druge strane, bilo je komentara da nas predsednik time što nas poziva na nekakve sabore zapravo vraća u neke vekove koji su za nama, a sa druge strane su ga poredili i sa Hitlerom. Kakve to ima veze sa bilo čim što se dešavalo prethodnih dana na manifestaciji koja je posvećena svima? Zaista ne znam, ali oni uporno Aleksandra Vučića doživljavaju i stavljaju mu svakakve etikete. I od toga da je Hitler i da prete i njemu i njegovoj porodici, ali ono što je Aleksandar Vučić uradio za svoju zemlju, nijedan državnik nije i mislim da u dalekoj budućnosti neće uraditi. Kao što sam vam rekla, stavio je konačno da Srbija ima kičmu, konačno smo poštovana zemlja i poštovan narod, pokazao je da mu je interes Srbije i srpskog naroda na prvom mestu. Videli ste kako se borio u Njujorku protiv one sramne rezolucije o Srebrenici, i to sve, te sve etikete mu lepe ljudi koji nisu uradili ništa dobro za svoju zemlju. Koji jedino što znaju da pljuju svoj narod, koji znaju da odu u međunarodne institucije i opet samo da pričaju loše o svom narodu, ali neće pozvati nikad na jedinstvo, neće pričati o tome kako žive Srbi na Kosovu i Metohiji, neće spomenuti režim Aljbina Kurtija na Kosovu i Metohiji. I to je to, morate da vodite računa ko priča i šta priča. A narod je svakako i na ovim izborima pokazao šta misli o politici Aleksandra Vučića, tako da ja zaista smatram da i ovi izbori koji su sad završeni su svojevrsna pobeda Vučića i njegove politike i ovo zaista jeste jedan spektakularan događaj koji se desio, nije nikako vraćanje u prošlost, nego vraćanje dostojanstva srpskom narodu i na to treba samo tako da gledamo. I upravo je sve što se tamo dešavalo i karakteristično za našu zemlju i naravno tiče se i naše tradicije i naše kulture i svega onog što lepo možemo da predstavimo. Sa druge strane, pojavili su se i različiti ljudi koji naravno lobiraju sve ono što nam loše dolazi sa zapada. I hoću da vas pitam, da li je lepše za našu zemlju da vidimo ono što smo videli na Svesrpskom saboru ili ono što smo imali prilike da vidimo u nekim određenim evropskim zemljama kada je takozvana parada ponosa u pitanju kako sve to izgleda i da li je možda Srbija koju oni žele bliža onome što smo videli sa zapada? Pa ja ne znam kakva je Srbija koju oni žele, zato što generalno vi sad u ovom izbornom ciklusu niste čuli ni programe, ni ideje opozicije. Ja uvek sam isticala da jedino što smo slušali to je bilo da su protiv Srpske napredne stranke i protiv Vučića. I nemam ja problem ni sa paradom ponosa, ni sa bilo kakvim drugim okupljanjem. Ali ako vi imate onakav događaj i ako je vas sramota da se pokaže srpska zastava i onoliko lepih ljudi u nošnjama koji plešu po Trgu Republike, to govori o vama. To govori o tome da vi nemate politiku, da ste vi obični politički diletanti, umjesto da ste svi došli, pružili podršku jednom takvom događaju. Zaista je prelepa slika otišla iz Beograda u subotu i samo zlonamerni jezici mogli su da izgovaraju takve reči koje su rekli i da pokažu svu tu svoju mržnju. Zato što ako u tome ne vidite nešto dobro, u čemu vi onda vidite?
Zato što ste imali stvarno događaj gde je gomila mladih ljudi bila, gde su ljudi pokazali koliko su zaista željni da budu veseli, da pokažu to jedinstvo. I što je rekao predsednik Vučić, to jeste poenta da svaki naš ministar prvo ode u Banja Luku ili da ministar iz Republike Srpske dođe prvo u Beograd. I to jeste da učimo našu decu, našoj tradiciji i našim korenima, a ne što je rekao da idemo u Barcelonu ili Milano, koji jesu lepi, ali ajde prvo da obiđemo svoju zemlju i da obiđemo Republiku Srpsku i da ih naučimo svemu tome, pa onda da idemo dalje. Koliko snažno sve poruke koje šaljemo, odnosno koje smo poslali iz Beograda, a vezane su za jedinstvo i za snagu, daleko odjekuju u svetu? Hoće li se prema nama ophoditi drugačije ukoliko na sva usta budemo pokazivali to jedinstvo koje imamo? Pa očigledno smo im tvrd orah, što sve ove godine to što radi Aleksandar Vučić i pokazuje im da zaista vodi politiku gde mu je Srbija na prvom mestu i da mi želimo zaista da sarađujemo i sa Zapadom i sa Istokom. I da mi ćemo da odemo i u Brisel, ali želimo da odemo i u Peking i u Moskvu. I videli ste i kad je dolazio predsednik Narodne republike Kine, Xi Jinping, koji je obišao tada samo Francusku i Srbiju i Mađarsku, i tada su neki zli jezici spominjali, eto, došao je u Srbiju, Srbije, kolonije Kina. Zaborali su da kažu da je čovjek pre toga bio u Francuskoj. Ali je došao u Srbiju samo zato što imamo izvanredne odnose sa Kinom, ali imamo izvanredne odnose i sa Mađarskom i sa svim drugim zemljama. I to jeste da pokažemo koliko mi smo snažna država koja želimo sa svima da sarađujemo. I na taj način jedino možemo da zaslužimo poštovanje. A i nemojte zaboraviti da svoju evropsku pobedu u Savetu Evrope izvojevao je Vučić, tako što je otišao na sastanak sa Emmanuelom Macronom i gde su francuski poslanici promenili stav samo zbog tog razgovora njih dvojice. I to vam pokazuje kakvu politiku vodi Aleksandar Vučić. Da, i vrlo je bitno i mi to jako često spominjemo ovde, jer je predsednik kad god ima priliku da negde ode, uvek na sastancima pominjao i načine na koji naš narod živi na Kosovo i Metohiji. I to je užasno bitno za sve nas i da se o tome konstantno priča kad god mu se za to ukaže prilika. Jel mislite da se time povećava svest ljudi u Srbiji? Naravno, morate da bi vas čuli, jer oni često ne žele da čuju. Mi sa to smo i govorili u Savetu Evrope, ali to je drugačije kad to izgovori Aleksandar Vučić. Kada on ode i ispriča im sve to, ali i kada pokažemo da oni nimalo ne poštuju međunarodno pravo, da ne možete da se borite za teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine, a narušavate Srbije, pokazujete dvostruke aršine. I to je ono što i govorimo stalno. Šta je sa briselskim sporazumom? Šta je sa situacijom da vama srpski patrijarh na Vaskrs ne može da uđe na Kosovo i Metohiji? Pa to je kao da papa ne može da dođe u Vatikan. Ali to je ono što on redovno ističe i govori, a onda imate ove iz opozicije koji se bukvalno s tim sprdaju. Kao, eto, on je otišao, kuka, eto. Ne, ne kuka, nego govori kako živi srpski narod pod režimom Aljbina Kurtija i govori međunarodnoj zajednici da to svoje čedo moraju malo da prikoče i da mu kažu da je ipak za dijalog je potrebno dvoje i za dogovor je potrebno dvoje. Tako da Srbija je uradila sve što je do Srbije, ali nemate s druge strane nikakvog pomaka. Imate samo loše korake režima Kurtija i to mora stalno da se govori da bi ljudi znali i oni dvojici dečaka koji su, koji izvršavaju bukvalno pokušaj ubistva kada su nosili badnjak i o tome da ne može patrijarh da uđe na Kosovo i Metohiji, o svakodnevnim napadima na srpsko stanovništvo, o tome što srpska roba ne može da uđe tamo, a onda ih vi nagradite sa ulaskom u NATO ili pozitivnim mišljenjem u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope. I naravno, konstantno smo juče i danas pričali o prekidu bombardovanja Jugoslavije i svemu što nam se kasnije događalo ili nije događalo. I pravimo paralelu. Koliko smo dobili potpisivanjem sporazuma koji smo potpisali, a koliko izgubili i na koji način danas žive naš narod tamo, a na koji način je žive? Dobili smo potpisivanje sporazuma, jer uvek je bolje da razgovarate i pregovarate. Jer ako ne razgovarate i ne pregovarate, šta je onda sledeće? I sami ste spomenuli tu NATO agresiju i
nešto je moralo da se izvuče za srpski narod. I kada kažu da li ništa se ne dešava, pa dešava se. Ova država vodi računa o Srbima na Kosovu i Metohiji i apsolutno je posvećena tome da Srbi na Kosovu i Metohiji bolje žive i posvećena smo tome da se, posebno Aleksandar Vučić, da se osnuje ta zajednica srpskih opština. Ima različiti stavova oko briselskog sporazuma i morat će još dosta godina da prođe da bi se istorijski posmatralo šta je tu bilo dobro, šta je bilo loše, ali napravljen je pomak. A sada nema pomaka, zato što sa druge strane nemate sa kim da pregovarate. I zato su opet krivi iz međunarodne zajednice, zato što su im dali vetar u leđa i pustili ih da se tako ponašaju. Ali to je ono što je zaustavio Aleksandar Vučić i rekao, ljudi, ajmo da osnovimo zajednicu srpskih opština. Ne možete da nam ukidate platežno sredstvo dinar, ne možete da nam ne dozvoljavate da ulaze srpski lekovi tamo. Jednostavno nema srpskih lekova, nema srpske robe nema koja ulazi na Kosovo i Metohiji, a to je sve kršenje briselskog sporazuma. Tako da, teško je kad imate mrtvo slovo na papiru iz razloga što s druge strane imate ljude koji odbijaju bilo kakvu vrstu dijaloga sve pod protektoratom međunarodne zajednice. I puno smo puta i čuli i uverili se naravno da je Beograd uvek taj koji je spreman za dijalog i uvek potencira na dijalogu kao na jedinom mogućem pristupu problemu. Ali sa druge strane, konstantno dobijamo povratne informacije od svih međunarodnih zajednica da one samo nemo posmatraju to što se dešava i kako oni vrlo često vole da napišu u svojim izveštajima pratimo situaciju. Da, kada će trajati praćenje situacije? Pratimo, ima još jedna, mislim, njihova rečenica. Pozivamo obe strane na suzdržanost. Tako nekako napišu. Ali neozbiljan državnik bi se okrenuo i otišao. I rekao, više ne želimo da razgovaramo ni da vodimo dijaloge. Ozbiljan državnik proguta tu knedlu, proguta te žabe i opet sedne za pregovarački sto. Zato što je srpski narod ipak na prvom mestu i interese države Srbije. I koliko god vam je teško da slušate sve te njihove prazne rečenice, floskule, vi znate koji je ulog i da zbog toga morate sa takvim ljudima da sednete i da pričate, iako znate i da ne drže se dogovora, ne drže se date reči, ali kad vam je interes svog naroda na prvom mestu, onda to uradite i to razlikuje Aleksandra Vučića od svih ostalih. Jer to na neki način i jeste direktna provokacija Beograda, jer kada nekoga pozovete na uzdržanost, podrazumeva se da postoji razlog zbog čega to radite. Tako je, ali kako kažu, šut sa rogatim ne može. A kad imate svoje interese, onda morate da sednete i da razgovarate sa njima, koliko god vam to nije lako, ali zato imate predsjednika koji im sve to kaže u lice i pokaže im i izgovori im: ja nisam budala i mi nismo budale, vidimo šta radite, ali hajde da pričamo o interesu našeg naroda. I upravo je to ono što ste malo čas rekli, a to je da će se naša država brinuti o našim građanima gde god da se oni nalaze. S tim u vezi, koliko je daleko odjeknuli, kako generalno vi doživljavate i komentarišete izjavu predsjednika Vučića sa nedavno održanog Svesrpskog sabora, nikad više zidovi na Drini? Ja mislim da je to jedna od najboljih izjava koja je mogla da je da, a dao ih je mnogo dobrih. Ljudi su, ako pričamo o ljudima koji su zaista i pratili ovo i čitali ovome, svi su oduševljeni. Znači, ako stavimo po strani zlonamerne političare, nego pričate sa narodom, sa oduševljenjem su na ovo reagovali. I to je ono što je najbitnije. Šta kaže narod? A narod je odreagovao fenomenalno. I narod je taj koji je prihvatio ovaj sabor kao nešto što je krovno da ujedini sve Srbe i da se svi nalazimo i da se svi srećemo i da pokažemo da je to jedinstvo nešto što nam je najvažnije i najbitnije. Izbori su prošli, situacija je jasna, međutim isti čovek. Kako to komentarišete? Šta ste rekli? Ponovo je krivac, isti čovek, je li tako? Uvijek je kriv Aleksandar Vučić. Za neuspeh političkih partija, odnosno lidera opozicije, koji, kao što ste i malo čas spomenuli, nisu ponudili nikakav niti plan, niti program, niti bilo šta svojim glasačima. Pa kada bi lideri opozicije možda se posvetili građanima i kada bi pogledali sami sebe, možda bi ostvarili bolji rezultat.
Eto, to je nešto što bi ja kao narodni poslanik mogla da poručim opoziciji, da ne traže uvek krivca u Aleksandru Vučiću, nego da pogledaju šta su oni uradili. Tražili su izbore u decembru mesecu, dobili su izbore u decembru mesecu. Ni to nisu znali da traže, nego su rekli hoćemo izbore krajem godine, pa su onda rekli ne, ne mislili smo, tražili su da se raspišu izbore krajem godine. Pa su onda rekli ne, mislili smo da budu u decembru, pa su održane u decembru. Pa su onda tražili da dobiju objedinjene izbore. I to smo im izašli u susret. Izašli smo na izbore. Tražili su da se izmeni zakon. Izmenili smo im zakon o jedinstvenom biračkom spisku. Znači, doneli smo dopunu zakona kako su tražili. Pa se ispostavilo da nemamo fantomske birače, nego fantomske kandidate. Nemojte zaboraviti da oni ljudi nisu znali iz opozicije da sastave liste koje su kandidovali. Njihove liste nisu imali ispravne nazive, nisu imali određeni broj pola ravnomerno raspoređeno kako zakon zahteva. Imali su na Vračaru 9 kandidata koji nemaju prebivalište na Vračaru. Znači, ti ljudi su kandidovani koji ne mogu da glasaju. Zašto se vi kandidujete na Vračaru, a ne možete da glasate sami za sebe? Ne razumem. Nismo im ni jednu listu odbili. Nijedna lista nije odbijena. Ni to nisu znali da urade. Oni ne znaju da sastave svoje liste, a hoće da vode državu. To su politički diletanti. Nisu imali kampanju, nisu izašli pred građani i rekli šta nude. Sve mržnje prema Aleksandru Vučiću. Završili su se izbori sa sjajnim rezultatima koje je osvojila Srpska napredna stranka i naša koalicija. Smo izašli jedinstveno i opet im je kriv Vučić. Ali nastavljaju sad između sebe da se svađaju. Traži se tu ko je lider opozicije. Jedan poziva da se izađe, da vrate mandate, drugi neće da vrate mandate. Ko je čiji plaćenik, da li je glavni Đilas, da li je Sava Manojlović, da li je Miki Aleksić. U Beogradu kao nisu zajedno izašli na izbore, ovi su kao bojkotovali. U Novom Sadu su svi zajedno izašli na jednoj listi. Nisu mogli da se dogovore šta rade u izborima koje su oni tražili. Dobili su izbore kada su oni tražili. I kaznio ih je narod. Zato što narod traži dela, traži da vidi šta se radi za građane, a ne prazne priče. I na kraju sigurnost, a bili su prilično zbunjeni čak i oni koji su možda hteli da pruže podršku nekoj od svih tih opcija. Pa kad ne znaju šta im nude, za šta da glasaju? Kako, evo, u Novom Sadu ste imali na istoj listi Nenada Čanka, Miloša Jovanovića, Boru Novakovića i Kokardu i Petokraku i ovi koji su protiv Mosta i ovi koji su protiv crkve. Vi ne znate šta su oni vama nudili. Znači, u Novom Sadu konkretno niste znali kako mogu da sede zajedno ti isti ljudi. A vama se u Beogradu sad svađaju ko je sa kim i ko nije sa kim. To pokazuje taj politički diletanti, koliko su politički diletanti i kada bi izašli pred građane sa nečim, samo da to nije mržnja prema Vučiću. Možda bi bolje prošli na izborima, ali evo sad će imati vremena do 27. pa će možda da o tome i razmisliti. Možda da razmisla o tome. Gospođa Patić, puno vam hvala što ste izdvojili vreme za večerašnje gostovanje na našoj televiziji.